imam veliki problem. WC šolje imamo 4. I jedan ne odgovara ovo što je polomio kameni, što ulazi kroz prozor. Znači, jutro sam ovde došao u studio, držao sam govno da ne ispade na nas. Majke mi, ne govorim, ne važem da se iskiram kod čovjeku. I pola u gaću, pa pranje, pa ostalo. I šta ti sad hoćeš od mene? Hoću da ideš, našao sam sponzora, da uzemo WC šolje. Polovne, ispravne, i da uzmemo WC šolje. Znači, ako hoćeš da uzmeš pick-upa jebenog, i znaš da voziš, primaš gorivo, imaš, idemo da uzmemo šolje. Znači, ja, kad mi se prikenja, znači, denak je napolj. U gaće seri, brate. Pa zvezde seri u gaće. Jutro sam se usruo do pola. Jesi usruo? Jutro se jesi. Jesam. Znači, pobičaj. Ovako sam držao. Znači, jedan sam ušao u studio. Ko je polomio Kenjeru? Ušao je kroz onaj jebeni mali prozor. Ma nemoguće da on prošao. Ja radio live, ima dokaz. Ja radio live, on lupa, lupa, pošto me ja zakoču kameni. Nikola je bio tamo već nego. Nije teo da mu otvore, jer što ne otvore nikome. Ja kažem kamenom, deras, otvorit ću, sačekaj, u live-u sam. On je mentol ušao kroz prozor, stao na šolju, polomio i pobegao. Da ne ispane da nije on. Kad je Nikola, ja čujem nešto puklo, ja u live, kažem, Nikola, idi vidi šta se desilo. Kaže, tato, neko je polomio WC šolju. Nema nikoga. Tu samo Bane, ne Gastus, nego Kuca, Smedrevac, i Lale. Pa da nije Bane možda, teo da Kenja, a? Ne, ne sam bio. Ne može oni da polomio. Ja sam bio na drugoj lokaciji. Ne može oni da polomio WC šolju, ljudi. Kameni ujedno, pitao sam ga, ujedno je priznao da je bio, da je ušao kroz prozor. Da je ušao kroz prozor. Kako ga nije stigao? Kako je mogu da se uvuče onako, ja ne znam. E ako je 60 puta 60, plus onaj ram, metal, to je 50 puta 50. Dođe. On je tu da ušao. Znači, to je profesionalna lopa. Pa šta ti jedu krade WC šolje? Na naviku je zatvala. Evo da uđe, pošto mu ja ne otvaram. Slušaj, imam ja jedan predlog. Kaži. Sutra da idemo i po WC šolje. Gde da serem, bre, jebote. Nemo, jebote. Imaš WC papir ovo, evo. Seri u studiju gde si srao, šta? Sabre, zatvaraju. Meni ujutro treba i da povraćam i da serem i sve. Daj, nemo... Pa povraćaju onaj fi, koji onaj fi? Daj, bre, treba ga centiram, jebote. Šta ako bude rafa? Da, ne ume zemlost, da. Ti teško da upališ vozu. Seri, seri u lava bol, u kadu, šta? Ja nemam vozičku, ja nemam vozičku. Ne možeš u kadu da sereš? Pa se, pa, da, da se započeš. Pa vodom i razmožiš malo i... Da, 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 ne ume zemlost. Snimajte posle, pre svi idemo po šolju. Hoću da serem, ko čovek. Zovi taksi, brate, nisam ja taksista. Hoću da serem ko čovek. Nemoj da me zajebate. Jel tu Meli, treba da spremu klopo, nek te baci Meli. Nije tu. Otišao je nešto hitno vanredno, zvao sam ga. Zove obezbeđenje. Zvao sam sve živo, zvao sam i tog sponzora, sve sam zvao. Sve sam organizuo i sam me svi zajebavate. Jedino što ne znam, da znam da vozim, ali nemam dozvolu. I pijen sam... Hoćeš da ti dam auto da ideš? Neću, popio sam, ali drugo nemam dozvolu. Neću, znam da vozim. Dobar dan, dobrodošli u našu kuhinju. Danas smo rešili da pravimo pice. Pa ćemo da idemo u nabavku s Banetom, on će da snima, pa će jedan dan. Ja moram lošim ja da vozim da uzme Kenjero, jer nema gde da sere. A nije nešto veš u centriranju rupe i tako. Žoki, jesi ti gađao rupu? Nisam, trčao sam ovde, vrlo. Ovo je probušeno, ovo mogu da bacim. Ona isto, što će da mogu da bacim? Valjda će nekada nam odgovara. Vidi, ovo ovo šolja ne valja, jedino šta možda valja, ne valja ni daska. Ova šolja ne valja, ovo polomino isto, ovo polomino. Da li ćemo daći bar nešto, i ovo polomino. Rupa dobro.
Ovo ima neko govance. I ovo pola. Ovo sve pola ne znači. Da Bože, jedu da nađem jebote. Gde ću da stavim? Viš, ovo je dobro. Ovde je pola mena, vidiš. Ako ne neđem drugo da imam gde da kenjam. Ovo je moj blok, to nam ne odgovara. Vidi tu ispod. Pisuar. To nam ne treba. Ne znam ko je polomio ove švore. Ono blok, to nam ne treba. Ovo može. Ovo jedino može. Stigli smo iz nabavke, hvala sponzoru. Ovo moramo da operemo, deco. Kako ćeš da pereš ove usrane veće šolje? Da li da palim onu mašinu? Dajte taj ovo bolj. Znači, vapi ima da radi. Pa, verovatno. Nemam drugog izbora. Ko je ulici? Arman. Gde da piš? Da sam ja došao. Ima da ovo? Da sam došao. Tu je Kosići. Da, ovo tu. O, Kosići! O, Kosići, vidi ga. Kosići! Šta, šta? Kočku. Ne, ovo šta? Više pita. Pa baci mu pet čovjek, ti se javlja. Ajmo, ovaj makaroni, sine, od tog što me ostavio, sredio. Šta kuvaš ti? Makaroni, to je glavno tamo ono kuvaš. Evo, sad će Meli da dođe da spremamo klopu. A domak može ovu za menu, možda. Kuvaj ako ćeš. Makaroni, samo ću makaroni. Ja ću onda to da čistim tu. Treba. Šta se, džiraš papuča? Jes. Sam patike skinao, ovako, bojne. Šta ima kod tebe? Ništa, evo. Nema to ovih dana? Aj, bit ću sad, sad ću. Jel te prošao nos? Jeste, bojne mi je, ja. Sad ću. Mažiš niveu malo, a? Ja, sad ću. Ništa, ti, ako si toliko gladan, spremi makarone, jedi ja, bit će posle još. Klope. Dobro, je čistit ću to to, kako se treba. Pa ono što ispredaš očisti. Da, bit će kako se treba, bit će. Šta ima pasulj? Si dobar? Dobar. Armando sprema klop. O. Makarone kuva će da jede, gladanje. Armando, šta sam ja tebi rekao kad sam krenuo po materijali da pozvem te do Cijeviće? Hvalim na ovo što su mu dali. Šta sam me tebi rekao da uradiš kad sam krenuo? Pa šta? Dođi vam. Zaboravio sam. Zaboravio si. Dođi vam. Aj, pusti ga kuva da jede čovjek, ajde. Kuva da jede, urede. Rekao sam mu da ovo očisti. I čak smo ostavili hemiju i trebao da ovo ripao. Znači, što me zajebao? Kako ide kose, gotovo? Ješćeš suve makarone? Pa bolje sačka šta će Meli da sprema. Pa sa, ali jeću i za kasnije da bi imao. Uzmeću, stavit ću nekako, na kesu.
Ono, kad spavam da bi jedan. Kako kad spavaš da jedeš? Pa to volim, tako to bi ono. Voliš da spavaš i da jedeš? Ne, da jedem prvi, onda da vidim da spavam. Prijetno, Jose. A šta si stavio ovaj, koji sos? Neki sos. Čuda bi primio bio. Dobro je. To. Mislim će bude, ne mi se sviđa. Se jedno. Dobro su. Šta je to za tebe, ti ćeš to sam da pojedeš? Ne. Hoćeš? Evo je na tanjer. Ne, nemo, ja čekam Elite da spremi. A možda Miloš hoće? Ne. Pa pitu si ga raspitao. Kako ću da opere sude? Što je umrto? Možda ipak Miloš. Konjina. Miloš, samo Miloš. Si dobio traku, jesi? Jesu. Što nisi dao nekom novo da podireš da je? Ostavi to. Hoće da on se ukiševi? Neću ostaviti. Dobro. Joj, će da utrošimo. Kako treba. Kada je gurela šar? Kadaš neko gurela šar? Ti ne možeš da praviš to dobro. Ako pere samo s dukavicama, nema pipa je tamo. Šta je štara? Kukije. Sve živo iz prvostredstva, ovo preo. Ja mislim da je vidljivo redan. Zove Dakija, pa redan. Pa on je tri dana redan iz Bekala. A gde ti kumašin? Nesto u akciji. Je dobio neku kitu danas? Nije. Pa radio je nešto privatno, nema pojeta. Nije bio s nama. Gospodine Milivoje... Došao si na vreme. Eno, kum se tamo, brate, na tebe ljuti, nemate da budeš redar. Ja evo biću, bre, brate, ja svoje ispoštujem. Nisam juče mogu, brate, nisam bio u stanju, ali ono, preko sam bio mnogo napred. Sad malo bolje, sad bolje. Sad ko nova? No. E sad ko nova? Tri dana si izbegao redarstvo. Dobro. Jedno je trebalo da izbegneš što se tiče snimanja pesme, tako. Dobro. Ti imaš tri redarstva. Tada sam bio bolj, dobro, čekaj, ovako, svoj to. A šta se desilo sa Kenjerom? S Kenjerom? Da, da, kako si ušao kroz prozor? Nemam pojma. Nisam ja polomio, polomio bila već sa švaljeć. Jes, ima otisak. Kunim ti se. Gdje ima otisak? Ušao. Da li si ti meni priznao, sinoć? Ma što lažeš me da sam radio? Da ja kažem, pa ti kažem. Jesi ti ulazio kroz prozor? Ja sam radio live. Ja sam ušao sam kroz prozor. A ko je onda polomio? Ali, nisam polomio ja, verujem da te, verujem da je bilo polomio. Kad ću došla je Bog ili moja ali nada. Ali ti si se napio i polomio si, brate. Ja sam polomio. Ja radio live, ima snimak, čujem pukla nešto. Ja kažem, Nikola, idi vidi šta se dešava, ti si već pobegao. Ja sam pobegao kad sam ušao u kuću, evo. Kad si ušao kroz kuću. I to kroz mali prozor. Kroz mali prozor. Kako si prošao ti tu, to mene zanima, brate. I to mene zanima. Klasičan lopo, bre. Ovako. Stao sam tu. Onda sam primačio jednu nogu u vamu. Nisam se mnogo oslanjao, a drugo... I gde si stao na veće šolju? Ne, nisam stao na veće šolju. Kako stao na veće šolju? Drugače nije veće šolja, brate. Možda vidiš gde je veće šolja? A gde sam nastao? Pa nema veće šolje, polomio si. Dođe vidiš gde sam nastao. Kako sam ja mogu da polomim odavde? Ajde sad ti meni reci, kako sam ja mogao, ovdje ulazim kroz prozor, a već je solje ovdje, kako sam ja mogao da polovim veći solje? Pre tri godine sam je ugradio i četak. Ajde. Kako do sad nije polovljeno? Razumijem. Veće solja nije bila ušafljena, ni silikonisana. Četiri godine tako je držala. Tako da je on 100% stao. Stao je na ovaj deo ovdje. Dobro da se nije osakatio. Šta lupaš, kako sam mogu da stanem na tam dijelu? Kako sam mogu da stanem na tam dijelu? Ne, došla je moja mama Nada. Pa ajde, Pretko, kako je? Ajde, ajde, logično, brate. Logično da... Postavio si kuma da ne može da sere ko čovjek. Ja sam se ustao u studiju, da. Ti, na cedilu si ga ostavio. A što sam ga ja ostavio, brate? Pa polomi si mu veće šolju, čovjek nema da sere da poveđa. Nisam ja polomio veće šolju, bre, jebo. O jebo ti, brate. Pa čim si ulazio kroz prozor, nema ko drugi. Operi ruke. Brate, bilo je polomljeno... Nemoj da pere veće šolju danas je redar, molim te. Te znaš? Ti si redar. Te znaš, Pricko? Brate, ja da sam polomio veće šolju, polomio sam veće šolju... Šta niko nije ovde uradio? Ali šta? Ja kad sam došao, otvorio prozor, bilo je polomljena veće šolje.
Znači, bila je polomeraća. Znači, duo veta. Znači, da sam došao ja... Došao je duh. Da sam ja, ja bih rekao... Došao je duh. Ja da sam bio u live. Ja da sam ja, ja bih rekao... Moj sin iza... A da nije Bane, da nije Bane možda, a? No, moj sin iza mene. Može, ale... Vidite, ja mislim da je najpošteniji prcko da pozovemo Fredzižana. Otisak govna, otisak prstiju. Evo, vidimo ko je što radio. A kako se zove stvarno, ja bih pričao... Vece Šolja otišla u penziju. Ali tu je nova. Pričko. Nekorišćena, nikad niko nije koristio u WC Šolju. Samo do groblja, do groblja nazad. Nije, ovo su deca. Sad kad je Miloš opere, bit će ko nova. Još neće da pa ne znam, ja da serem sigurno i da perem neću. Ne, kameni redar danas, kameni redar. Kameni pere sudu. Ne ide da se, da se pere. Zbog tebe u studiju, na pola mi je uvatilo, pustio sam se u gać. Znači, Miloše, nemoj da me pakuješ. Pakujte. Kako ješ mi? Kako za ove četiri kako, godine, bro, tri godine, kako nije niko sjebo tu žlecu šao. A stani, a što nisi ušao na vrata? To mi nije jasno. Nije tačno. Ja sam radio live, ti su ovako kuricu. Ja kažem, sačekaj. Sačekaj, radim live. Znači, on nije to možda mu se prikenjalo. Htio da uđe kroz prozor. Prikenjao je napolje, evo, hoću da snimiš. Počeli smo s testom, ubacio sam kvasac. Utipim ga, obično ja sipam u testo šećera. U sam kvasac da bi mu dalo bolje vrenje i ulje za itina margarina što je potpuno. I malo vode da to prvo provri. Na prilike 3 kg brašna stavit ću jedan kvasac da ne raste mnogo testa. Malo da odradi pa ću da sipam brašno i da skrenem. Sve si pojao? Svaka ti čast je. Moguće da poje celo pakovanje. Pa ti čast. Ili... Dobar otvor, neki T-70, pa samo prođe kroz njega. Brate, ja bih rekao da, da sam polomio, brate. Šta ima da krivim, šta to? Polomio, polomio, jer ga desilo, desilo se, razumeš? Pa nisam polomio, verujem. Do, možda si bio u gasu, pa se ne sjećaš. Ne, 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 nisam bio u gasu i sjećao se. Tako, kad sam tušao i otvorio prozor, već je bilo polomio. Evo, sve imam gao. Na polom, brate, šta ima da lažem, brate? Ja sam i čao. Ti hladio. Prošlo je par minuta, kvasac je odradio svoje, počelo je da dobio vrenje. E sad može brašno i... Ja ga tako radim, neka radi kako ko hoće. Ko ne voli kvasac, neka ga ne stavlja u opcije, neka jede ko opana, to neka mu krska. Nek mu pucaju desni, krvare, šta da bude. Jel' tako pa sviće? Kada? Jednom tvoja mama da nam mesi leba ovde. Mogla bi Bući Bući da dođe ovde da sprema? Ako što je Toni ljubomoran kokjer, neka dođe i on ovde. Neka sedi tu s nama, daće mu žohar pivo. Pitaj ga, će mu da pivo. Poću, poću. Ja nisam žohar, rekao. A da, i vidim. Miloš. On je balač, a tebi ću da dam na dabinu. Na, pa da, no. Mate, to žena. Imamo drugi i jači problem. Hrana je tu, da ne spominjem to, ali već čovjek treba se opere. Bili smo u magacinu, doneli smo... Ma postavi jednak usranu šta te boli ovo. Samo opereš dasku i čao. Opraće redar kad završi redarstvo. Jesi ti pravo ceo frižnik? Prošli put. Ko je danas redar? Ne, on je 3 dana kasno. Milivo i Josić. On 3 dana mora da bude. Kad završi sa sudovima na kraju i sa kuhinjom, preći će na to. A pre toga treba da idemo u fec. Dobro. Ali samo što ima da čistiš Šolju, brate. Ako si ti usra, brate.
A ti si mi čistio. Ti mi izvini. Znači, ne gine ti da pereš kenjeru. Tri dana nosiš čist. Čekaj. Tri dana nosiš. A ja imam da ti dam majicu da se presuši. Tri dana. Ja, slušaj, ja imam dokaze. Pa isto. I baš neku jaknu možda za njega. Petek sad. Pomoćiš mi gde sam stavljen, zaboravim. Spremio sam za tebe stvari. Znaš da karaš neku domaću kombaju, brate. I ostalo, tako da moram da moja loža da ga primiš. Spremio sam ti stvari i molim te, ne možeš samo da se kupaš. I da se presvučiš. Imaš ovdje, balaviš. A imaš za kosića neke stvari? Ne, sve mi je pokro. Ovo smo ja. Što vredješ sad kosića? Ko ti je oprao ovu dukseru? To je njegovo? Ko ti je oprao? On tebe nije vredio. Kaži, ko ti je oprao tu duksericu i osušio? Kaži javno. Ja rekao sam. Ko? Dobro. Ko ti je oprao? Ja rekao sam. Melite, Melite. Nisi rekao, nisam da čuo. On je uvijek u svađi s nekim. Znači, sam ti ja oprao to. Pa zamisli mi da je... Ko se? Mane, to smo je reca lana. Reci, sam ti ja to. Kuži, da su slomili WC šolju. E, znaš ti da je Miloš optužio tebe, kako se zvaš ovog, Laleta i Đonija da ste slomili WC šolju? Šta kažeš ti na to? Jel nije istina? Pa nije, naravno. Jao, Bane, crni Bane. Strašno, evo. Bane, ako si ti slomio, ja ću da kupim novu i da stavim, jel okej? Okay? Ali ja znam da ti nisi, to je Žohar slomio, ili tako? Jeste. Kak je bre tu kamen? Kaže, Lala ume da se popne na WC šolju. Kaže, može on, a Lala je pobegao što je bilo meni... Kamen? Šta mi boli ovo prizom bi da jesu? Mišo, ti se odbila mentalno, ja bih. Neću da prizom. Nije da neću. Uvek neka svađa s nekim. A kako ti možeš da uđeš kroz taj prostor? Ti si profesionalni lopo. A ti nisi, a si uzao drpio lovu od njega u lajvu? Jeli bre? Ne. Mislim, da. Pa je prtko treba da sviđe da mu vrati. To je bilo zavrano. Mi smo se nešto govorili i on je meni neke pare dugovo. To smo rešili ja. Za usluge neke. Aha. A, ho se ne gadi boju. Te usluge ostavi pa među vama. Pa nešto ti pomagao oko očišćenja. Nije tačno, nego on meni znači, dugo. To je istina ovo. Svaki dan daj mi 200, daj mi 300, daj mi 500. Dao mu kaparu, baš kao da dođe. A ne zna da vrati. Za glavića kaparu. I sad mi je dužao. I danas mu dao preko 1000. Zašto sam mu dao? Za ništa. Miloše, sinoć je nas istrpio i sedio si na skolimu psihički. Pa vi ste ja, oce, pusti. Dvoje protiv mene. I opet ste ga izvisili. Zlatko. Pošto se, ako te bude dirao, samo zove. Treći čovjek, ja bih te zamolio da odeš do studija i da nam doneseš, ima neka Viljamovka tamo. Oooo. Tu nam stigli iz Batajnice, čini mi se, kad su stigljali šamponi, telene, šta je se stiglo. Stvari. Samo da nađem kruz studija. Ma može, tu prođeš kroz sporedni ulaz, ti znaš požar. Pošalji kameru. Pošalji može proći. Svuda. Ne može proći, ne može. Hudini, hudini. Šta ti imaš da kažeš na ovu? Šta da kažeš? No daju. Da će biti dobra klupa. Kako me meti? Meti se zovem. Meti. Mesi. Mesi, mesi. Je li ovo moguće 4 sata, brata, već si pio? On je već u gasu. Mi smo krenuli po Kenjer, on je polo dva piva. Slušaj. Puši cigaru, dira onu Kenjeru. Ja gledam, spušta, otvara pivo, loče. Pa kuca Kenjeru kao, da li je dobra? Ova polomljena, ova polomljena, ova ne valja. Ova je dobra. Oni misle da će da nađe čistu, znaš. Samo njega čeka. Pola polomljena, što je dobro? Ma za koga dobro je? A samo za tebe ne može da odgovara. Pošto ništa nisam pitao i nisam te dirao. Ne daj Bože da se nekom prikenja, na primjer Kosiću, gde će Kenja, nema veće šolju. Gde su Kenja? Kuće. U fišek i sluče. To sam strašno. Ima kofa neka. Što tamo ne staviš kofu umjesto veće šolje? Ko se nalik na kofu umjesto? Kaži, ko se stavi dasku na kofu. E, pa i on. Da. I on da uvijek ostao lešamo. Da van za lepa kofu. Ima ali bi. Nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj. Ko se može to? Ne.
Kako ne može? To si uradio pre 3 godine. Gotovo, sad ću da ga ostavim da odmori malo jedno 15 minuta, odmah ćemo da formiramo loptice i krećemo sa picama i tako. A reci mi, koje ćemo pice da pravimo danas? Neko iz ove pancerote, neko kalcone, a radit ćemo i klasično, obično. Imamo šunku, kulen, skontit ćemo nešto i rukom. Testo je za leba, dušu dao, za pogaču neko. Neka malo odradi svoje, za to vreme da ja pripremim pečurke, očisti malo stoji, krećemo sa rebe. Miloše, kako ide s perom krenem? Nisam Miloše perem dva puta, evo. Ovo je druga ruka. Ovo je druga ruka. Ruka, ruka. Pitno da je operemo dobro. Mora da se po... se namaže lepo. Da se otkrati. Biće konova. Konova biće, a? Da, lepo se otjeruje. Potopimo, posle isperamo. A posle... Posle postavimo da imamo gde na kenjamo, da pišamo. A će, a središ posle, ja. Hoćeš ovo ovde isto da opereš? A hoćeš, Miloš? Prtko, vidi ko se šta vidi, šta? Pa ti je, prijatka, mi se to... Ti bolesno, uzeti te papuće. Dobre patike. Dobre, dobre. Dobre patike, bomba, no? Nešto te ne voli, Jose? Ma, beži, bro, ne budala. Armando, sam jede makar. Hoće da ostaneš na picu? Neću, ne. Cigari jedemo. Pa ima cigari. Ne, duvar. Ne, duvar. Jose, pizza, Paris Lanz. Evo, neće duvar više, a? Deću. Pa evo, ima cigare u ruke, traži cigare. Deću. A, što hoćeš? Njemu se sviđa. A ne ti. Evo, najao se makarona. Da dobro su bi. Znači, nova tehnika, a? Sad će samo tako da... Ja sam na internetu i nisam verao. Staviš kemiju. No, džoger. Da, baš je nov. Pa ispred osla ga je bilo. Pogledaj. Kako napreduje? Evo, seckam pečurke i... Lagano, testo je počelo da raste. Ima dobar tajming. Stojka. Odakle su te pečurke, iz Holandije ili? No, pa da nismo imali. Ma ima kod nas isto znaje i dosta. Bari kvalitet. To kad zasoliš, vrati. Lepša zemlja. Ostaviš kajma gore. Kajma gore, da. Samo okrenuš ovako, unutra. E, to. Kajmak i malo biber. I zatečeš. Nema ništa slađe. To. Isto je lepo i na roštilju, to smo isto radili. Sva sam pokaš. Pa šta je bilo? Pošlo mi ništa na sve. U cifuna od kare. Samo otpušim. Da pustim ovo. Još da se postavljamo. Veće, šolja gotova. E, sad hoću. Hoću da vam kažem ovo. Dobili smo dobar lavabot, smo već snimili i ogledalo. Menjamo raspored. Znači ova baterija sukira, ova je lavabot sukira, tu će biti veš mašina. Ovdje ćemo da ugradimo lavabot, boli glava i ogleda. Tamo da imamo struju, ukinamo u utičicu, dozimo kaba liza ogledala, da bi on imao svoju rasvetu.
prepravit ćemo instalaciju vode, za kanalizaciju ne treba ništa ispraviti. Ovo da ćemo morati da dokupimo lampe, možda i trafo, adapter. Znači ovo ćemo stavimo gore, ovo dole. Biće tu mesto veš mašine. Biće mnogo lepše. Mnogo lepše, a veš mašina ovde. Pošto ovde nema mesta za ogled. Biće veliki prostor za prave zvezde. Kako ide momče? Hvala ćemo, kao, sad da vidi šta sam proliva. Evo. Vidi, došla nova veća šolja. Nemam dasku, kupit ću drugu ili ću mrzit. Skinem polom, opreću. Da, dobro, je vaša. Učiniš, uka, veš mašina ide preko puta. Ovdje ormači će ogledovati. Prepravim instalaciju. To ću moramo ovih dana i snimit ću. Može, nema problema. Ja ću ti pomognem. Pogledaj za zvezde šta su dobili. Po kilama, po... A? Ja, ovo. Ko gledalo, vidi. Super. Gledam po čovjek. Super! Imo šta se ko? O, dobro večer. Što je? Kako je meni? Što je malo veći drža? O, gdje si to pa? Uksin, znaš šta se radi? Znaš, nema šta prepoznaš. Nešto lepo. Ba ne, te si. O, dobio si na rukicu. Ba ne, nije jara. Evo je Boga. Što me maže s golima? Sam gol. A vidi kako si sprskao. To rade došla, rade došla. Vidi ga, Bane. Pa gde si Uka bio, bre? Sve govorim, bre. Juri ti smo neke dokumente, jer su zvani. Već si završio? Ovo je moja kuća. Sad čekamo rešenje. Ako nam da damo. Prođe Miloš, kroz Branka, vam da vam. Išli smo tamo, vamo, ono, ovo, ali završili smo sve. Lepo, bilo mi, super. Super. Mogu mi boli koliko sam odao. Malo pregledu, malo, ne može, brate. Pokud daši negde ovdje u ono kapiju, po cepajaju. Neki da ne zovem baš kapije, šta je kažu lekar. S čime ćemo prvo da spremamo? Prvo ćemo da radimo ovo. Komplet, sve. Diže kulen, šunka, petrka, rukova, paprika, svaka ljuta. Biće rako, biće da. Mi će se prvo, hoćemo da probamo ovo rakiju. Došlo, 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 da se možemo da vidimo ka... To je da vidim kako izgleda ovo. Ne zatvori uvod. Si jeo nešto danas, Uka? Slabo nešto imaš snagi? Ne, nije mi dobro uopšte kad za ovu malu polugu sam. Biće sve kako treba. Čekaj, je li alkohol biće? Pa ja mislim da ješte. Aha, šiva ili? Vidjam neka kruška. Kruška. Hajde, ako već moram. Jel vidim nešto? Jel vidim lupio ruka? Šta piše da je to? Ja sam rekao da je vidjamo sve. Zašto ga vidimo? Da probamo? Da snimamo? Mi smo davno. Vidimo ga. Pa onda, ako... Dobro, možemo još. Ono nazvijemo. Evo samo da... Da im pružimo. Ajde da probamo da ima kakaj. Ovo je vuka, ovo je jedna vuka, vuka. Gdje se, a? Klizi. Klizi, klizi. Ajde, živjeli. Živjeli, ja. Ajde, živjeli. Uka, brat. Živjeli, živjeli, brat moj. Živjeli. Bane. Ljudi, da. Pitka. Ovo je dobra. Dobro, kogendo. Kodem alkohol, evo te. Da nije voda. Travarica. Meni nije jako uopšte. Ovo je travarica. Ali dobro. Super! A sva vremena, ono, svi mortu. Malo instrumental, a? Nema nikakav efekat, a posle će vam. Dobro, dobro. Dobro, hoćeš malo? Malo, malo, kaj? Nema da reži ništa, k'o da izvetrela, brate. Da. Nije tako. Vagi su travarice, tako. Travarice je tako.
To je za stomaku kad dobro, da protera sutra. Kameli svaka čast. Razvukli smo prvu koru, sad ćemo ovaj... Šta je ovo? Hide gašta neki. Pelat. Pa to je ovdje. Prva da izmer. Dobro. Ja nisam teo kečap ovaj put. Ovo možda bude ljuće, izmešao sam i ljuće i slatko šopin. Ovo sveža. Ja volim ljuto. Imamo i čili ako neko vodi da sipam onda ovo. U prvi sloj. Šta kažeš, Bane? Ja bi dodao još malo sosa. Bude sočnije? Nisam imao ceo dan. Gladni su mi oči. Čekaj, stani, da ga uradim. Kako to će? Bežim. Znači, to je prva pizza, melite? Prva. Šta ćemo tu, ćemo... Sve. A ćemo da radimo neku kalzonu, nešto? Kalzone? Radit ćemo to. Posto, prvo ovo da se... Koliko planira da napraviš? 3-4 vrste? Ma isto, sve ćemo u suštini samo to. Šta prvo da stavim neka? Kačkavaj? Ne, kačkavaj prvo, da. Kačkavaj? Kačkavaj, dobro, bre. Bolje bi bio. Ne, melite, možeš ovako. Malo više. Ma stavit ću i na kraj kad bi. Kad bi nas hoći. Da pusti ruku, slobom. Ma, no, nema, čekaj. Pusti ruku. Da, ima dosta da pravi, polako, dobro. Ček samo vidim, nije, nemoj džabe da probam samo, da nije krš. To je nekako da pucu. Dobro, isti već. Luka, hoćeš ti da probaš da se nije... Pa probaj sam. Probaj da se nije kvario možda, da nije... Uf, prate, ide. Mnogo masno. Ono već je... Ma ne možda na jedan ukus, na jedan list uzmiješ jedan problem. Ajde, ja ću kad manj staraš. Na jedan list ne možda... Daj i prsku jednu, daj jedin list. Tako, tako. Dobio. A šta je sad jedan ovdje, šta je? Sankcije? Na te noge ideš, ali tako? Dobro meni. Kako? Probaj. To? Ovo možda pečenje prve. Peče. Čekaj. Halo! Snimamo, čuti. Čuti dva minuta. Bezbeđenje. Prostite. Da! Uvepšao Hida! Pozor za Damira, za Smederevo. Dobro vam došli. Šta ste nam doli? Aj, prestani, daj skoči. Doneli smo za bebu, smo doneli bebi, lapu, plašice, pa daj smo neke slatkišti, tako to. Ništa, ajde da stavimo u gepek pozadi, pa kad nosimo deci klopu, odnećemo im to. Ok, vađu. Veliki pozdrav za Borazere, hvala vam puno, ljudi. Hvala vam puno. Borazeru, hvala i tebi što si došao. Ima flašice, kupio sam nove flašice, ima svega i svačega za bebu. Što tiče ima mlijeko, baby lak, kupimo sad, ima dve kutije, slatkiši i svega i svačega pomešano. Garderoba isto i tako to. Hvala. Hvala. Kako peva kod Slavu, ja? A šta da si se... To namjerno radi. Nije, o, popio čovjek, šta ti je? Znam, ali ometa snimanje, ometa sve. Radi ga pivo, radi ga pivo. Či stalno uporan problem, sinu sam se opet ko danas mi neko uključio ringlu, dok sam stavio picu da, dok se ovo ispeče, zagorelo mi, živa pica izgorela. Či, deco, mesto nije u kuhinji, ja ne znam zašto ovo radite. A ko je palio ovo? Kome je dosadno da si igra s ovim? Armando? Nije, Armando je završio kuvanje. Miloš je ugasio posljednjega šporet. Ili Milivo je ugasio šporet. Dama, može neko mahnem vam stavi ruku da se peče? Ja sam vam rekao da vam je mjesto tamo, ne ovdje. 17 puta vam govorim. Tamo vam je mjesto. Sad je ovo upropašteno, bukvalno. Ću dozdo zagorelo. Ja vidim nešto, osjeća se dim i nešto smrdi. Mislim da je ovo zagorelo kad... Stvarno.
Pa nije smešno, Emine, šta se smeješ, brate? Znači, ovo košta, ovo treba da se jede, nije ovo đubre, nije za bacanje. Znači, bolje da se pojede nego da se baci, brate. Kažite da nećete da se sprema, gotovo, brate, kupite svi parče pice na pljeskavicu i doviđenja. Leba, salamu, zaboljam da niste. I meni žao ga. Pa i meni žao, kako nije, brate. A da ga ubacimo, da ga ispečemo, pa kako bude, bude. Ispeću ga, pa neka jedu oni, drugi put neka vode računa. Negine vam ovo izgorelo da jedete. Znaš, još cimam da dobijem koricu od ozdo, spuštam gore, dole, za koga? Brate, jedite sad ovu izgorenu. A ovu gledajte, mirišite. Kod mene u kraju su ih zvali pancerote, sad. Neko ih zove kalcona. Šansona, kako god. Naprek, da se ne bi rasipale kad nosimo deci, lakše pakovanje, lakše da jedu. Ko sam vič? Kupala čimku. Priganica. Šta mi još treba? Paprike nećemo, da ne bude ljuto. I to onda u pleh možemo da složimo 2, 3, 4, vidjet ćemo koliko će da stane. Kamerman, izvoli. Ovo je ljuta, a? Da. Kuka? Vidim, brate. Ima mljuta. Ovo, super. Ima i maslača, kola i... Evo, kola. Žoki. Milivo je. Evo me. Dabore. I volite ljuta da jedete? Ne, ja ne. Ja da. Znači i Dabor ima problema sa ljubicom. Ja volim ljubicom. Ja volim. Sad ću još jedno, samo da se malo raspadi, uzmi Emine. Milebe, uzmi jedno, sad će da posvrče još jedno. Gotovo je. Svaka ti daš. Si ga napunio. Bolje nego ono sino što sam jeo, majke mi. Govga mi. Da. A gde si jeo sinoć? Evo beš ovo. Ovo je restoran, ovo. Ne, neću. Dobre će. O, kako je ljuto. Ljuto. Moćno izgleda. Baš lepo, majte. Da si daš jednu pažu sam ja tamo. Ali, brate, ova puca. Ovo je bolje. Pa dobro, tam ima i profesionalni pita peći. Vega kako paste liže. Šta je, puno ljuta, a? Da. Malo. Ali. Bravo. Kad je kamen je redar, jede se bez tanjira. Može pozdrav za moju jedinu ljubav, iskrenu ljubav, srce moje. A ti to nje se praviš zazubice? Pica, šta ti kažeš? Kako je ovaj meni tlut kostroja, je? Ono to će ljuta dati. Ali lepo. Dobre, pasulju. Njima stavi u tanjer da mogu da jedu normalno.
priča, brate, šta. Ja nisam odavno nije ovako priča, nekim. Gdje ti oni sujka? Sedi sujka tamo. Sam sam jedan jedan picu. Ja ti točim sam nekim. Aj, brate, svaka čast. Jedi. Baš mi gledo. Baš je dobro. Što bi ti gledo? Oni si igrali zabor i pasir. Veđi ga, ne? Baš je dobro. Pica, ne, da je lepo ovo pica. Nisam odavno jeo ovako dobro pica, nekim. Dva se lepo. O, vrh. Hrvira me ti bire. Kukam. A pa sur. Super, dobar. Jel zna Hrvira da pravi na picu? A ja je kubasnice, zna da prži. Zdravo. Pane snima pesmu, idem da im odnesem tamo picu da malo zameze. Evo malo da zamezite. I ne mogu sad, hvala. Nema veze, posle ovo je za vas. Samo sad šta, ovo lepo. Like, share, subscribe i gledamo se nove pesme. Kako ide, Bane? Baš je. Noćas nek Balkan gori. Znači, razloćemo sad za Bući Bući. Dobro večer, braćo. Dobro večer, brate. Besime. Kako ide, brat Milit? Super, evo. Svaka ti čas. Ja ne znam kako on ovo zna. Šta praviš, pečurke sve zna. Pica? Bravo, svaka čas. Si glažno? Ne, brate. Ideš na post, treba da jedeš, pa. Pa je, ješ ću sad. I ovako se ovdje. Sa pečurkama sam i kačka. Ovo nisi ja. Idem da... Nemam vreme, brate. Sad treba da, evo, vozač me... Zvao me vozač. Gde ti gornji deo? Kući, brate. Ne nosim ja gornji deo. Ne, kaš se zove? Sve ste radili, brate. Pa postavili smo glede sve, brate. Ja sam baš pitao za tebe, gde mi uka, brate? Ne, pa išao sam, morao sam. A dobro, nema veze, opet smo završili posao, neko. Da mi ko stovom tu da mi budi, znaš. Mete svaka, mete svaka čast. Da mi kažeš ne valja ovo, ne valja ovo, da mi kažeš ne valja. Da je žensko, je bi ga vodio kući. Pošto da ne. Vidi, on ne kupuje gotove kore, on pravi sam. Ko zna to, nek se kladi. Piroška, a? Još se zbunjuješ mi, skočit ću nešto. Ovo je piroška, brate? Da, da. Ali ima jedna meni, još jedna? Može, bit će. Ima. Deću, peću. Otvori usta. Sajem polako. A ti nisi jeo picu? Nije. Da, jednu da ispeče za tebi i za Johnny, eto ti, to je to. Jesi kameni šta ima, brati? Mane. Ti gotov auto? Sutra. Gotov mi slivo, brati. A što ti treso? A evo, on je našo kvar, brati. Gotov mi slivo, brati. Šta da mu kajem, da ne sredi odak ne ide. Tišina, mali! Evo ovako, Pesimi. Ono što bi ja uradio na tvom autu, ovom, promenio ovaj stabilizator, ovo rame, loše, isto tu i na ovoj strani. To rame i taj stabilizator, vidiš? Prednje pločice bi isto promenio. I ovaj ovde nosač na menjaču. Ovde, nazad. Gledaj sad ovo. Čitaj nosač motora. Ova dva nosača motora ovde, ovo ne vidi. To ne treba, zato što su dobre, ali ovo mora. I sad, koliko će da bude, Bogu zna, brate. Središ ga i Miranci. Ja, ti skaki auto. Sve rediš. To mi je bana, brate. Pa navijek čovjek da vozi loša, ali to cimer sve kako treba, nije tako. Uvoj si u špetu. To bi imao u fulu, on ga proba. E, meni je falilo na stojadinu kad vozim ono cik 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 pozadi čulo se da li amortizer ili gepek onako. Onda nije krompir možda u gepeku neki. Nije to to. Čim sam to podmazao, spremio više se ne čuje, ajde reko jedno. Ne valja. Ja sam navikao da platim, kupim auto 3000, uložim 1500 i prodam ga za 2. To je zarada, to je kod mene. Naravno, bili ste. Ali nema više. Sad ću uzem lepo ovako, sad sam ja vlasnik. Lepo zarada. Uzem ženu sa rukom, sa kosom, ljubim je. Odvedem kod notara, prebacim auto na njeno ime. Da ne mogu da prodam, brate. Ne, brate. Ovako, na mene onda kajte, ne.
Ako prebacim na nje, hoćeš na tebe da ne mogu da prodam? Nemoj, molim te. Nemoj na mene da prebacuješ. Prebaci na uku prebaci. Nemoj će mi prodao na uku. Dve su nam spremne, dve čekaju i dve su na pečenju. Znači ovo pakujemo za djecu? Da, ovo su veći komadi, može da im podeli bući na pola ili na delove, kako god. Lošmi, evo sprema sad za tebe i za tvog sina. Biće još dve pice, ja mislim da je sasvim dovoljno, tako da može i kameni da uleti i Emin malo da zameze još. Zahač. Ti dobro imaš samo 1000 dinara, mi smo gladni kući. Ja ti kajem kupi nam da jedeš, ti sam vidiš kako svoj pjeskavi. Dobre, samo da, za da. Sebe mislim. Da, dam para, uze toni i kupi za sebe da pije. Ja što ti ne kupiš da jedu svi? Da. Pa da. Ja sam, ja sto da kupim on. Ma da, dobro, već lažeš. Ja se kupim. Čuti, kapiš. Lažeš, a... Znači samo na svoju guzicu misli? Da. Sve, znači. Ništa. A upasno, sve. Bogu mi je kuranan, ja ne lažem. Pa što, Bogu mi je uvuk? Viš? Viš? A tebi ina, šta? Ne, meni je ina. Znam, ali ne treba samo na svoje dupe, on ti je brat, brat. I on treba da jede. Znam da mi je brat, treba mu raditi kad je vuk. A znači, ko pre devojci, njemu devojka. Ko se više najede, on će da preživije za ostale... On je glup što je tebi tražio da jede, a ti mu nisi doneo. Tako. Kako mi tražimo? Ja šta imam, ja sve donesu. Ne laži, bilo žuvi. Pripite mama. Aj, kaže Robert. Korpet. Korpet. Ko dobra stara vremena nekad. Samo korpet da je pleteno. Veliki pozdrav za Lauru, Leona, Lukas, Lima, Študgar. Veliki pozdrav. Pozdrav, hvala. Pozdrav. Evo, Burazir sad kupuje hranu, nosimo tamo kod kandele i bući bući. Hvala, hvala, hvala. Ovo je sve za vas. Da. Ajde, šta još? Ja ti ovo možda nosiš, to ti je suđuk. Ovo ću ja i moći da ću ja. Ajde, zatvori se djece. Dobro veče. Dobro veče, domaćine. Dobro veče. Jel primaš goste? Ajde, ajde. Ajde, tako bre, a ne mi došli ti bežiš napoj. O, dobro veče, domaćice. Kako si? Dobro, evo. Jesi dobro? Dobre. Evo te sekira, domaćine. Evo, brate, zašto? To je malo Znaš, evo ko, on, oj, sve mi on, a ne radi. A zašto to radi? Evo da imate, sad ste mirni nekoliko dana. Bući, bući, bio je dečko iz Smedereva, donio nešto za dete i bili su neki malo pre momci, kupili su radnju hranu i mi smo spremali ovo. Znači, doneli smo vam sve što su ljudi za vas rekli. Ja vam želim svima laku noć. I vidimo se sutra na gradilištu. Može, pa su da kaži. Kaži pa su vidimo se drugim klipovima, skrep, skraj. Skraj, skraj, tako je. I nemoj da budeš jara prema bratu. I prema majci, da poštoviš i da je cenu. A bući, bući, budem li čuo da se sekira još jedan put, neće da prođeš dobro. Burhan, burhan. Bilo ko, ja ću lično da ga sledeći put našabaram. Majku treba da poštovite i da ceni. Kaže ne, ovako. Laže bre, pusti mi, jesam ti celo vreme rekao da lažem. Da ne meša sam. Pa da znam, ja mu kažem da lažem. Dva puta. Dođiš lepo kod nas, pitaš nas, a ne on šta priča gluposti što te sekira. To što radiš nije lepo s tvoje strane. Poljubi majku, izvini se majci. Poljubi majku sad pred kameru i kaže izvini. Izvini. Ne izvini, nego izvini majku, neću više da te sekira. Izvini majku, neću više. Ne gaserski, lepo iz srca. Ali, gle, mnogo je bezobrazan u poslednje vreme. Jeste, znam, brate, majke mi znam. Ne znaš, jel ne vodiš računa? A džabe me prtko, ne slušam me, brate. Ne Bratina, izraje izašto. Ne slušam. Bući, bući, da te pitam nešto. Da li si ti raspoložena da dođeš sa tvojim mužem i da gostujete u našoj emisiji da spremite nešto za decu, tako za nas? Tako je. Hoćeš malo. Može. Može.
Ja znaš nešto da kuvaš, da spremiš? Ne znam ja da kuvam, brate. Znaš da seckaš nešto, da pridržiš. Da je pomogneš. Da, dodaš, pomogem, da ti brate, kaže, dodaj mi so, evo ti so, dodaj mi šećer. Mogu, brate. Evo ovih dana da se organizujemo, razmisli šta hoćeš da spremiš i da budeš naš gost, da se družimo malo, da pričamo i da spremiš za decu i za nas. Nije problem. Znači šta ti se jede? Vidimo se. Vidimo se. Bući. Vidimo se, čao. Pa laku noć. Laku noć. Subscribe i ruže. Kakva je legenda pa suče. I vidimo se i drugim klipom. Vidimo se. Laku noć. Laku noć.